i pozdrav ljudi ovdje dođu Srbija i nas kao što vidite na 7 sta Undertale nakon duže vremena. Sad promješao nisam imao uslova da snimam glas, a i nešto sam se navikao da pravim one mimove. Sad u ovoj epizodi sam se nešto pripremio za metatlon. Sad nisam... Neko me zove. A? Poslom oni. Niko mi je trebalo da bude ovdje. Pa šta radimo? Evo, ne moramo baš da brinemo za ovdje. Klik. Ja sam pomalo i zaborio, ako nekako sam se odvikao od Undertale-a. Alfis, možeš li molim te da prestaneš da me zoveš u srcu? Spremno, to je ovo. Nudi uvijek. Da? Lik treba da radi, a? Baš na ovdje radi. Idi ono gdje. Okej, okay. Ja sam pomalo zaboravio. Nastaviš dok ne uključiš prekidač, ali ovi laseri će se aktivirati jako. Izgleda da će ići ovako. Moram se naravno što palo. Si shvatio, može se treći što treći. Mislim da nije upravo. Kao što rekao, Alfis nije upravo. Dakle, nemojte da vedete, ali... Bože, si dobro. Da sam ti pomoćno. Sve je okej za me. Ajde, da nastavim u box. Da sam ti izdrao. Pokušaj ide. Sad je najkrati sad je
čemu još je? Nije. Ajde onda sada ne bi trebalo, ja hoću da isključim opet, kad se isključi kreci se malo i onda stani, okej, nećeš biti povređen, znači ovo je kao luka lisica. Pa ovo se lako izgledala, vidiš, sve je pod kontrolom, sve je pod kontrolom. Zaspare.
neću ovako. Brate, da mi neki bolji oklop. Če znam, ja nemam temi oklop, jebi, shit. Izgleda sam malo zariđao. E, možda malo smireva. Sada ćemo da radimo ono zbog čega smo došli. O, da, tu si, da, tu si dragi. Vreme je za naš obračun. Vreme je da zaustavimo pokvarenog robota. Ne. Reprogramabilan. Malfunkcija. U kom ti svetu živi? Ovo je bio samo veliki show. Predstava. Alphys te se poigrava sa tom Cosby Dolom sebe. Kada te je gledala na ekranu, bila je vezna za tvoju aventuru. Želao je da bude deo. Bla bla bla. Vrata su se zakljeli. Izvinite narode, stari program je bio otpazan, ali imamo divlje finale. Prava drama, prava akcija, pravo krokovice. Naš mali show, napad u robota ubice. Metaton napada. Hoćeš tako najeti jako da ti svako da se ne sve. Da, ja sam pokrenut za to. Ja sam ne. Zbog sam sve. Slušaj, da je
dosta ovog napada. Da li si sad isključio moj prekidač? Okej, gledajte sad na kraču. Slušajte. Oh, yes! To sam teo da čujete. Da bi sam etato... Oh my god! Ako si mi okrenuo prekidač, to znači samo... jednu stvar. Očin si da vidiš primjerima mnog tijela. Kako... Da li je to onaj isti metaton koje s ovim smo se borili? Samo ove. E, neka smo ne, ko je to jedir? Naravno. Ja sam i dobro, ko je Preko 10.000.
treća pauza, jeeej. Oh, shit. Bro. Najviše gledalaca koje sam nikad vidio. Bla bla bla. Bla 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 bla. Da imamo ko će me pozvali poslednji put. Ej, na te vidi se. Šta kaže, kažeš? Znaš da poslije šo? O, treba metak na me. Samo sam ovaj gledal to šo. Život mi je dosadan. Ali kad vidim na ekranu, postanem srećan. Ne mogu da kažem, ali izgleda ovo posljednje epizode, ne da osjećaš me nekako. O, nisam mislio da pričam tako dugo. O, ne, čekaj, čekaj. A, već se prekrije. Nek me da liš nekako pozove. Metatone. Ustreće nam se tvoj show. Metatone. Ne znam, sad ću gledam bez tebe. Metatone, postoji rupa u mom srcu, obliku metatone. Ja vidim. Svi, pao mnogo. Dalje, možda bi trebalo da osim ljudi. Ljudi već imaju zvezdu, ali čudoviše, samo se ima mene. Kada bih otišao, pođenim ljudi u svoju... Mati, svoju bliske. Ostavit ću bolnu rupu koja nikad neće biti popunjena. Ovo baš zvuči pogrešno. Pa, nisam li trebala da... Ono je moje bla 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 bla. Oni su dobrani. Oni razli da se baš pametno. Nije da se kreće. Ajde, iskopiti ti se baterije. Vjerojatno mislite da je Metaton umro, ali u stvari njemu se samo istrošila baterija i on je izgleda
Njemu su se izgleda same odšrafile ruke i noge. Evo sad će Alfie za... da se iznenadi. Metatone, metatone, jesi li dobro? Pa Bogu, to su samo baterije. Metatone, Alfie, da si nesao, ja bi... Ba, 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 ba. Ja preskočem većinu dijaloga, kao što vidite. A što će vam i video bude što kraće da što više uradim. Izvini zbog toga, nastavi. Ako upoznaćeš Asgora, mora da si veoma uzbuđen zbog toga. Napokon ćeš ga ideš kući. Čekaj. Ja ću samo ti kažem čao i ne mogu da ovo izdržim. Ja, lagala sam te. Ljudska duša nije dovoljno jaka da sama pređe barijeru. Treba makar ljudska duša i duša čudovišta. Ako ćeš ideš kući, moraš da uzmeš njegovu dušu. Moraš da ubiješ Asgora. A možda i ne. Izvini. Pa idemo sad do Asgora. Morati da isečem. Sačuvao sam. Mislim da onaj lift do njega popravljen. Pa ko koristi ovaj lift, jeli? Ne znam, nam je trebalo sad da bude ona muzika. Ovo mora da je neki bug. Pomalo je jezivo. Ako je samo ako idem, nema nikakve muzike. A, evo je, sad je. Evo ga, Asgore u zamak. Koji pomalo liči na Torijelinu kuću. Imamo poklone. Livic. Naravno. Ovo je to zato što moram da skoro ubijem Asgora. Napadio me. A ne. Jednom davno. Čovjek je pao u ruševine. Bio je povređen, zvao je pomoć. What? Modelo de na mrazi. Asgore u nas. Azriel, kralj i sin, čuo je ljudski poziv. Vratio čovjeka u zamak. Znači, Asgore je u bašti. Thank you.
sad će svaki 5 sekundi, ne. Onda jednog dana čovjek je postao veoma bolestan. Taj čovjek je naravno čare. Bolestan čovjek imao je samo jednu želju, da vidi cveće iz njihovog sela, ali nismo mi ništa radimo. Sljedećeg dana, sljedećeg dana, čovjek je umro. Azvor će nam dati svima nade. Moraš da budeš srećan. Da li si uzbuđen? Zašto nisi srećan? Bićeš oslobođen. Ne bi baš rekao. Evo u ovom kako se zove genocidu, ovdje bih se borio protiv samca. Ali me mrzi da snimam genocid. Ovaj epizod će biti kao neki specijal. Mislim da će ovaj epizod trajati nešto duže od sat vremena. Evo ga Sans. Ili kako ga ja zovem San Ezdin. Znači uspeo si. Ovo je kraj tvojeg putovanja. Za nekoliko trenutak vidjet ćeš kralja, zajedno. Odlučit ćete budućnost ovog svijeta. To je tad, sad ćeš biti suđen. Sad ćeš biti suđen za svaku akciju. Bićeš suđen za svaki execution point koji si zaradio. Što je execution point? To je XP. Evo, kao što sam rekao, to je koliko si bola naneo drugima. Kada ubiješ nekoga, XP se poveća. Kada imaš dovoljno XP, onda se tvoji NN poveća. NN je isto akronim. Stoji za nivo nasilja.
to je za merenje nečijeg kapaciteta ubijanja. Što više ubijaš, to će biti lakše tebe da se braniš. Što se više braniš, to će manje biti povređen. Ali ti, niko ništa ne znači. To ne znači da si baš najbolji. Samo da imaš neku toplotu u tom srcu. Dobre, sve muke. Bla, bla, bla. Jebi ga, moram da preskočim ove dijaloge da bi što više stalo u video. Da ne bude video sat vremena, da ništa nisam uradio. Ima ime na njemu. Prazno je. Okej, evo ga ovdje Asgore. Sam završio sa zalivanjem cveća. Meni izgleda kao da je kišao po cveću. Ovdje smo. Ćao, kako mogu? Šta je bilo, Milosave, si se uplašio, a? Hoću da te pitam da ja ćeš ovdje čaja, ali znaš šta treba da se radi. Lijepi dan, zar ne? Oš. Ovu istu rečenicu Sens kaže kada se boriš protiv njega u genocidu. Ovo ne može da se preskoče. Naša se, spreman, dođi u sljedeću sobu. Kako je divno. Samo mislim kao posjetu zubaru. Si spreman? Nisam ni ja. Okej, vratili smo se, sad imam pun džep resursa. Evo, ovo je barijera. Ovo zdržava sva čudovište. To je onda to. Sa Asgorom moram da mu skidam health, ali na kraju moram da ga sperujem. Vratit će on posle to drugo.
Ovo, brate, critical hit. Nisam nijednom umro protiv Asgora. Dakle, to je tako. Mislim se naprijed s tim umro. Cijelo podzemlje je izgubilo na bla bla bla. Evo, ovdje, ja sam imao da je Toriel raskinuo s Asgorom zbog njegove kamice. Otišao iz njegovog zamu. Pa kao što rekao, Hazlo nije toliko zrao. Ne? Mrsi. Nakon sve što sam radio da te povredim, osješ radije da ostaneš ovdje i patiš. I onda, nego da živiš na površini. Čoveče, obećam ti. Nakon god da ostaješ ovdje, moja žena i ja ćemo da se brinemo o tebi što bolje možemo. Možemo da sedimo u sobi, pričamo priče, da jedemo pitu sa karamelom, možemo budemo kao porodica. E ljudi, sad će da se pojavi Flavi da mi izađe iz igrice, tako da vam pre vremena kažem ćao, ali morat ću još da čitam šta da... Dobro, ovo mi neće dati ni jednu lav. Ne, rip. Idiote. Nisi ništa naučio. U ovom svetu je ubi ili ćeš biti ubijen. Ništa onda ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.